Ćao svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas ćemo, kao što ste vidjeli po naslovu ovog videa, da nacrtamo jako čudne stvari. Rekli ste mi, uzeo sam vaše ideje, znači nacrtat ćemo neke automobile koje želimo da imamo, nacrtat ćemo neka stvorenja, nacrtat ćemo svašta nešto u ovoj epizodi. A za početak, rekli ste mi da želite da nacrtam u ovom videu Bugatti auto. Nakon toga ćemo još nešto, još neke automobile i danas ćemo da nacrtamo i bus heada, znači autobus heada. Tako da vidjet ćemo šta ćemo moći da uradimo sa njim, vidjet ćemo koliko je on jak i da li možemo uopšte da se borimo sa njim, možda je sa nama, ne znam. Vidjet ćemo, nacrtat ćemo. Prvo ste rekli da hoćete Bugatti auto, sada ne znam kako se on crta, znam da ima ovo ovde, ovako, pa onda ima ovako. Dobro, već liči na auto, šta je bre ovo? Znači ima ovako nešto ovde, ovako nešto, onda ovde ovako, to mu je valjda branik ili kako već, znači ovako. To je to, ovde ima svetla, ovo uopšte ne liči na Bugatti, ovo liči na neki, na nešto ne znam nija šta. O brate mili, šta je ovo ljudi, bože, šta je ovo? Aj nastavit ćemo, valjda će da prepozna ova magija da je to auto, napisat ćemo. Jao bože, šta ja radim, evo ovde i točkovi ovako. Ja ljudi ne mogu da verujem šta sam nacrtao. B U G. To je to, bug. Šta je ovo? Apsolutno ne znam šta je ovo, koji đavo, ako se nešto stvori ovde. Šta? Auto se stvorio! To je to, to je to, to je taj auto koji sam tražio. Nećemo ništa više da pričamo. O, o, udar ih odmah. Hajde vidimo koliko je brz! Hajde vidimo koliko je brz! Uuu, morat ću da instaliram da vidimo koliko brzo idemo, ljudi. Lele, šta radimo, ej! Ou, razbili smo se. Okej, mnogo smo brzi. Kako je pao sa neba, ja ne mogu da verujem. Lele, ala, uklizava. Ne u vodu! Možemo da ga spasimo, možemo da ga spasimo. Možemo, izlazi iz vode! To je to. Šta rade bre ovi ljudi ovde? Ouu, pobili se. Evo vam, evo vam, evo vam. Nemoj da baciš to. Lele, šta rade ovi? Sada ćemo da driftujemo malo i da ih sve pokosimo. Eno tamo nešto priča onaj. Idemo na njega. Idemo direktno na njega. Okej, respawnovao se. Sada ćeš da vidiš. Evo ti. Ovaj se non stop respawnuje. Opa, ovaj hteo da me puca ladno. Okej, ovaj me nišani, ovaj me nišani. Ouu. Puca se, puca se, evo ti, evo ti. Lele, brate mili, okej, dobar je auto. Stvarno je dobar auto. Možemo da se vratim. Lele, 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 lele. Beži, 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 ovi će da me nokautiraju. Pošto sad imamo novi auto, ajde sad nešto drugo da nacrtamo. A to je tank. Rekli ste mi da želite da vidite i tanka kako se bori protiv skibidi toaleta, tako da nacrtat ćemo tank koji će da se bori protiv onog bus heada kojeg ćemo da nacrtamo posle. Eto ga, i sada treba ovo, ovako. To je to, tank je... Ovo zapravo i liči na tank. I onda ovako ovde, kao da se zna da se to puca. I možda da napravimo ovde ulaz, da se zna da može... O! Pao mi je na glavu, da može da se uđe. Okej, jel mogu da uđem ja? O! Aj, pucamo u moj novi auto. Moj novi auto je uništiv, zato... Tako da nije ništa. Okej, odlično, odlično. Zašto neće više ovo da se pokreće? Ej, tank! Ladno, ne valja više tank. Ko bre priča to? Ouu, ovi se pucaju međusobno. O, tank mi se zaglavio, ljudi. Zaglavio se tank, neće da se pokreće. Zato možda možemo... Ouu, ovi se međusobno ubijaju. Evo ti ovo! Evo ti ovo, jel mogu? Ne mogu da ga udarim sa ovim. Pucaju međusobno, sada ću da im pokažem sa mojim novim tankom. Samo još jednom da stavim štiklicu da mi još jedna... O, evo ga novi, evo ga novi, jel mogu da pucam sa ovim? Ne mogu. Ovo je spor onaj tank, tako da ajde ove ljude da uništimo sa ovim mojim novim autom. Lale, šta su stvorili to? Ovi međusobno pričaju nešto. Evo vam! O, šta sam im uradio ljudi? Evo i tebi, evo vam svima. O, ajde doviđenja, ajde doviđenja, ajde doviđenja. Lele, lele, lele. Pucaju se međusobno. Ladno se pucaju međusobno. Evo vam, evo vam. Evo vam i auto. Šta su ovde stvorili bre ovo? Znate šta, sada ćemo da nacrtamo konačno tog bus heada. Glavi što se rokaju međusobno tamo, brate mili. Ajde da nacrtamo bus heada, znači on ima ovako auto.
autobus. Ovde je jedan točkić. Idemo dalje. Još jedan točkić. Ovo je school bus, znači treba da piše school na njemu. To je to. Ovako. To su... Ja, brate, šta stavljaju ovi? Ovako, znači. I ovde su prozori. To je to. I ovde jedan prozor za vozača. Tu. To je to. E, sada to je kao glava i sad je vreme za njegovo telo. O, malo sam veći ovaj bus napravio, ali nema veze. To je to. Bushead, ljudi. Nadam se da je, će negde da se stvori. Pošto ne znam da li će. Okej, neko je opet umro. Ovaj šta radi? Evo ti bre! Idemo da tražimo Busheada negde. Ne znam gde se stvorio, ne znam da li će da se stvori. Eno ga tamo. Eno ga tamo, ljudi. Eno ga tamo, vidim ga. Čekaj da pokušam da ga udarim. Da pokušam da ga udarim. On se ne mrda ladno. On se ne mrda uopšte. Evo ti! O, mislim da ću da ga udarim sa autom. Čekaj, i... Aj, opet da pokušamo da ga udarimo sa autom. I... O, ništa bre, on je jak ko zemlja je jak. Ej! Busheade, jel si dobro? Ej! Jel si dobro? Te udarim u glavu malo. No, on se ne pomera uopšte, ljudi. On se uopšte ne pomera, ne znam što. Ne znam što, neće da se pomera! Ej! Možda nešto nije u redu sa njegovim mozgom. Možda nešto nije u redu sa njegovim mozgom. Ej! Busheade! Ne znam zašto ga ja napadam koji đavo. Imam ovu Shrek bazuku, tako da ajde da vidimo da li će nešto da uradi. Neće ništa. Evo ti ovo. Evo ti ova raketa! Ooooo! Lala, gledajte mi telo! Izgoreo sam skroz! U, ovde su ovi ljudi. Ooooo, brate, šta sam uradio? Ovi ovde ne znam nija šta radi. Gleda, ovaj zombi! Zombi, beži od mene! Brzo moramo da nacrtamo neko vozilo da odemo odavde. Ooo, neko ga je ubio. O, nemojte da se bijete, ej! Aj, jaj, dobro, pa se spawnuje nazad. Šta je ovo? Ne mogu da uzem ovo. Šta piše ovo? Nemam pojma. Brate, ovi se biju ovde, neno. Dosta borbe! Gle, gle, gle ovo. Gle ovo. O, brate, mili, ovaj stvorio točak, ja bežim odavde. Crtat ćemo neko stvorenje. Ja ovde ne mogu da crtam. Nešto jezivo, na primer, kao neku damu, ukletu ženu, damu. Ko me puca bre ovo? Bre što me pucaš koji đavo? Gledaj što mi je, šta mi je sa rukom? Evo ti opet! Sada ću ja da nacrtam nešto pa ćeš da vidiš. Ovako. To je kao glava, nije ovo ukleta dama. Nešto ću da nacrtam, ne znam nija šta će ovo da bude. Ali će da bude ukleto i ubit će sve ove igrače na ovom mom serveru što ulaze. Znači ovako, ovako i to će da budu dva oka. I... Još ima krv ovde. Uuu, gledajte ovo što je jezivo. Što je ovo, ljudi, evo ga. To je to. Gle, gle, gle što se ovaj plaši. Ovaj ga puca. Ej, ovo što me udara. Gle što ga puca ovaj. Ej, evo ti. Nemam metkova, imam metkova, evo ti. O, ubio sam ovog. Gle što svi pucaju ovog. Gle što su se svi ovde okupili, brate. O, šta se to dešava, brate. Gle što su se ovi svi ljudi okupili ovde da pucaju ovo čudovište što sam napravio. A ne, međusobno se pucaju. Evo vam! Ode. Evo vam bre! Ja ne znam šta je ovo. Stvarno ovo je nešto užasno, više nikad neću ovo nešto da nacrtam. Ništa, ovde ću i da završim video. Ovo je bilo previše čudno. Tako da hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav!